Uvaženi ljubitelji astrologije i poštovaoci mog YouTube kanala, pozdravljam vas na početku astrološke priče o Marsu koji će u znaku Riba boraviti sve do 28. juna tekuće godine. Neki od vas u narednim danima i nedeljama mogu osjetiti pad raspoloženja, slabu volju, a nedostajaće i hrabrosti da se nastavi dalje ka konačnom cilju. Biće dovoljno da neko nešto kaže ili da vas zaplaši, pa da odustanete. Ukoliko se budete osjećali ugroženo, znajte da su oko vas aktivirani oni koji vole da podmeću, lažu, igraju prljavo, sabotiraju, špioniraju i ogovaraju. S obzirom da se znak Riba povezuje s misterijama i sa svim onim što nam je nejasno, a opisuje i sam virus COVID-19, tek sada će se zahuktati prepucavanje velikih sila u vezi sa tim da li je virus nastao u laboratoriji, ko je odgovoran za širenje epidemije i da li je posredi biološki rat. Rusija će se naći u nepovoljnom položaju jer znak Riba opisuje upravo ovu zemlju, a Mars joj može doneti dodatne nevolje. Teorija zavera bit će na pretek, svi će se plašiti za sebe, a sumnje će se u sve. Delovat će kao da je ceo svet poludeo, piše portal Astro Regulus. Na poslu možete napraviti velike greške, imati nesuglasice ili afere s kolegama, a možda ćete morati menjati bolesne saradnike ili ćete na poslu biti usamljeniji nego inače. Prijeće vam obavljanje poslova u tišini jer se samo tako možete koncentrisati na ono što radite. To će vam biti potrebno ukoliko je vaš posao povezan s umetnošću jer samo na taj način postići ćete dobre rezultate. Zbog Marsa u Ribama neki od vas smatrat će svoj posao potpunim promašajem ili pogrešnom investicijom, dok će drugi imati mnogo manje posla nego obično. U ovim danima dok Mars putuje znakom Riba možete biti obeshrabreni ili plašljivi da krenete u akciju. Ovaj tranzit može doneti osjećaj da uopšte niste sigurni šta to radite i da li je to što radite ono što želite. Nesigurnost i strah od propasti možete da namirišete u vazduhu. Mars u Ribama donosi pojačane aktivnosti ljudi sa one strane zakona, više nelegalnog posla, pljački i prevara, ali i više aktivnosti tajnih službi i špijuna. No nije Mars u Ribama tako loš jer ga možete iskoristiti i za pomaganje ljudima iz svog okruženja ili za volontiranje. Ovaj Mars ume da se žrtvuje jer je veoma saosećajan. Sam znak Riba predstavlja ljude koji su zaposleni u zdravstvu, najpre doktore, a potom i sve ostale koji brinu o pacijentima, što ukazuje da će zdravstveni radnici narednih dana imati mnogo posla. Posebno će zdravlje muške populacije biti ugroženo, zbog čega se preporučuje odlazak kod lekara. S obzirom da je Mars u Ribama, treba biti oprezan kada je reč o virozi. Povoljan je period za muzičko stvaralaštvo, komponovanje i muziciranje. Osobe koje su rođene u znaku Riba postaće agresivnije, imaće više volje, a oni kojima je pod znaku Škorpi ili Ovnu biće povučeniji i emotivniji. Čuli ste priču o tranzitu planete Mars kroz znak Riba. Srdačan kosmički pozdrav!